Ё, как же он тендра. Će mene vidjeti, ne? Javeli i onda vidi da ću ja zatvoriti, onda upada odmah. Sad kak je kiša, sad se navikava. Ovo sad unutra ide. Da. Više unutra, da. I moje isto, tako su ujutru su uletili. Normalno. Sve da sve tu zanima njuši. Je, da, da, sve sve. I bio dugovani. Baš je lijepo tam, super je. Da, doći, ide. Neko, neko. Na tome kad dođe još nije dobro, to je super, ne budemo povraćovati. Dobro, dobro. Da, aj, dobro. Aj, povjerenje steče, stiče baš tim kako... Da, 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 sve malo ja... Da, sve mislim na njega. Imate. Sve ima, ne trebam, hvala vam. Evo, za ovu lajnu sam presretna. Ja, ovo je super za njega, zato što... Ja, imam tamo, ali je, ja sam to našivala. Da. Eto, kad nekud idete, samo ga zatvorite tamo u garažu i to je to. Dobro. Zato što... Hvala vam. Da, da ga hvala, zavežemo? Hvala, hvala. Ne, ne trebate, sad ćemo se prilagoditi. Sad vi sjednite, Ana. Ne brinite. Mislim da vam ne smeta u vodnji, znate. A ne brinite, pa nisam ja beba, ja. Sad sam smetit, ću se malo... Ne brinite, vi ništa. Okay. Sve će biti dobro. Samo kad dođete doma, malo pripazite da ga držite čvrsto dok ne uđete unutra. Da, da. Okay. I psa, to je najvažnije. Probajte ga spustiti dole po noge, možda bu bolje. Bude se još ono. Dobar je on. Pozdrav. Okej. Okay. Bok, Ana. Bok. Samo polako.